tako. Pa ne, mislim, ko ima onaj veliki dnevni boravak, pa kao na sred dnevnog boravka, pa sad sa svih strana. Napred i tako. E, ponesi samo ovu, da stavi se i ovdje trakica, molim te isto. E, da bude lepše, tako. Može transformacija, može. Dakle, imamo jednu jako lepu transformaciju. Gospođa se zove Branka Bulić i poželjela je, evo ovdje je izgled kako sada izgleda, to jest kako je izgledala, da bude skroz drugačija, malo, možda elegantnija. Pa hajde vidimo prvo kroz prilog, a onda ćemo ju vidjeti ovdje u studiju. A vi ćete nam prokomentarisati, dobrodošli, njeni prijatelji su ovdje također. Kako vam sada Branka izgleda, može? Everyone says you're amazing. Ja sam Brankica Bulić, rođena sam u Beogradu 19. aprila 1955. godine. Mislim da sam jedan modern tip koji voli eto što sve što vole mladi, to volim i ja. Ja kad rešim da izađem, znači ja odmah telefonski imenik i onda idem po redu. Sve drugarice koje vole, znači koje se druže sa mnom i one vole da izlaze i ja onda po imeniku svaku pozovem. 10, 20, 30, mi smo srećne, vesele, svaka je srećna i vesela kad treba da se ide. Nekad izađemo 2-3 puta, nekad jednom nedeljno. Ne volim mnogo da sam u kući, ne volim da kuvam, ne volim šporet nikako. Znači, samo da idem i da idem i nikako kuća me ne zadržava uopšte. Kada izlazim u Brankice, ja i s njenim društvom mojim, prilazan muškarac i stariji i mlađi. Ja ne znam da li postoji čovjek kao što je on. Jedna divna osoba, jedna žena, kako samo može čovjek da poželi za prijatelja. Kad sam jednom brojala njene haljine, iznenadila sam se. Ima preko 100 recimo atraktivnih haljina koje su mi onako ovaj, ali hoće sve da podeli, hoće i da pozajmi, hoće i da pokloni. Voli da obuče i mini i maksi, znači sve je boje lepo stoje, to je nesumljivo. Da šta god da je uradite, njoj će fantastično nastupiti. Od transformacije očekujem da budem još lepša, da budem još mlađa, da budem još pozitivnija, da imam još više pozitivne energije. Eto, očekujem da izgledam još bolje i još mlađe. Mene drugarice čekaju, ja moram da požurim sa šminkanjem. Evo večeras idemo u Avenue, idemo kod jedne moje drugarice koje drži svoj restoran, tamo dolaze moji drugovi. Ja sam rezervisala 3 stola za nas, znači negde oko 30 mojih drugara, prijatelja će doći, da se družimo, da igramo, da se veselimo. Ajde, idemo, krećemo, brže, polazite, ajmo. Samo da ne zakasnimo. Čast. Nisam znala da je Brankica ovakva. Ovo me potpuno fasciniralo. Sve šareno, puno stvari. Uvek je takva? Da. Je li vas čekate da vidite sad u novom izdanju? Pa ja bi volam. Ajde, da vidimo. Brankice, izađite. Tako da ne. Tako! Da li ste zadovoljni sa transformacijom? Tako!
Ovo je baš onako svetski. Dobro, trudili su se i vaše i ja sam se potrudila isto da, eto, izgledam ovako. Ja moram da vas pitam. Pitajte me. Je li imate nekog partnera? Emotivnog imam. Pa zato tako izgledam. Ja mislim da je to ovaj... A sad ćete imati petoricu. Stvarno? Pa pogledajte ga. A ne, treba mi, dovoljan je ovaj jedan. Dovoljan je jedan, tako je. Mene pre svega fasciniralo kad sam vidjela... Moram da priznam, imate više garderobe i od meni mojih drugarica. Imam. Baš imate. Oni kupaće kostima samo koliko imate, ja ne znam. Ne znam i ja sama, nisam brojala, ima ih dovoljno. I ono što mi posebno se dojmilo jeste sve šareno, sve šareno, u bojama, sve veselo. Je. Ja ne volim ni crnu, ni brown boju, samo volim zelenu, plavu, tirkiz, roze i tako, to su moje boje. On to ulepšava život? Pa uglavnom da, takav mi je život. Kakve su mi boje, takav mi je život. A deca eto, koliko, je li ih imate? Imam troje dece, da. Videla sam nešto, mama, neizmjerno te volimo. Mi, da, vrlo su mi uspešna deca. Kolika su? Imam čerku 40 godina, sin 34 i imam treće dete, u 40. sam ga rodila, ima 22 godine. Bo svaka vam čast. Koliko vi imate godine? Ne mogu da sam to da kažem, 40 imam ja. Tako izgledate? Pa tako izgledam, da, i tako se i osjećam. I izlazite tako sa drugaricama, kao seksi grad izgledate, ovako sve zajedno. Baš tako, jeste. I volimo da izlazimo, volimo da se družimo. I eto, svi imamo tako pozitivnu energiju, idemo eto malo na muziku. I čujemo, udvaraju vam se tamo? Pa udvaraju se, pa naravno. Pa bude partner ljubomoran onda ovo? Pa ne znam, to treba njega pitati. Ali vi izlazite? Pa izlazimo, idemo, družimo se, naravno. Nego šta? I treba. Šta kažete sada za svoju drugaricu? Pa ja sam pretpostavljala da je Branka, ja Branku najviše poznajem od svih nas. Preko 10 godina. I uvek je tako. Ja sam se s njom oduševljavala. Teško je naći njenu drugaricu koja će je pratiti. A kako vam se dopada sad ovaj izgled novi? Fantastično. Fantastično. I meni takođe fantastično izgleda. Lepo, frizura je za pohvalu. Styling, sve. Tu je moj frizer. Kad smo kod frizure, Filip Ulica nama. Šta uradi čoveče? Kod Branki u principu sve u njenoj energiji. Ona kad je ušla u salon, to se već osetila, ta pozitivna energija njena, vrlo je spontana. I odmah mi je zabranila da joj persiram, nema to odmah na istom nivou, tako da ne misli da sam nekultura, nego prosto mi je zabranila da joj persiram. Tačno tako. Iako Branka je i dalje u mladim godinama, ta svetla kosa koju svi teže, naravno i treba da teže kad dođu u te mlađe godine, može da bude opet i ona problem kad je presvetla, kao što je u njenom slučaju, pa da to izgubi potpuno dođe kao da je izjedna sve i lice, nema više te karakterne crte i sve. Tako smo mi malo razbili sa tim nijansiranjem, malo tih, kako mi zovemo stručno, dijamant sekcijama, nijansiranje. Branka sad malo promenili formu i sad izgleda kao hollywoodska diva. Ja sam to rekla. Hvala. Branka, moram da kažem, evo, samo ona fotografija. Na njoj sve to mladalački i simpatično i slatko. Ali ovo je šmek. Ovo je ekstrema, da. Tačno tako, baš sa stilom. Jeste, i ja sam oduševljena. Je li ovo tamo partner ili nije? To je prijatelj? Jeste, to mi je partner. A da! Znači, najkompetentniji da su. A trebalo bi. Šta kažete? Ako se ne zbuni. Šta da kažem? Što bi se zbunio? Muškarci se nikad ne zbunjuju. Šta da kažem? Ona je za mene uvijek najljepša. Jel da? Ali sad je posebno malo... Sad je koha bombona. Ja nemam što ovdje da dodam. Idemo. Srećno vam bilo, lepo se provedite i uživajte... Nastavite ovim putem. Hvala vam. Mislim da će vam sad svi ovde prisutni, oni koji nas gledaju, reći svaka čast ženi, hoću ja malo da izađem. Pa i treba, neka se pridruže. Ja savjetujem, naravno da savjetujem. Svi mogu da idu sa nama. Evo tu je još neka moja drugarica koja takođe ide sa nama na muziku. Tako da, eto, družimo se svi. Lepo je, prijatno nam je. Ovi naši za kamera mogu? Može, svi mogu da idu. A ne, sajmo da idemo.